taj visoki studija glavni. U Zaječaru je studija malo više. Dva penala je morao da dosudi da ni pobede. Posle prvog penala mi ide naći na 1-1. I drugo polovreme se kraj na 15 minuta da sudi još jedan penal i da nisam ni zajedno. Ma, ne znam, ne znam.